Šta reći prije samog početka ovog videa nego hvala vam svima, hvala vam svima na 3000 burazengije, pokazali ste još jednom da ste najjači na svijetu, voli vas brat, ljubi vas brat, znači hvala vam na 3000 subscribera, dokazali smo još jednom da smo najjači, mislim stvarno šta reći za vas, vi ste stvarno ovih dana grmili i grmite, znači bukvalno od kako sam otvorio kanal, tako da hvala vam svima, idemo na 10.000 lagano znači. Pozdrav burazengije moje, šta ima, šta se radi, dobrodošli ljudi u novi video klip na mom kanalu. U današnjem videu ćemo mi ljudi da radimo Q&A povodom 3000 subscribera, znači specijal za 3000 subscribera. Pitanja ste mi postavili na zajednici i na Instagramu, nažalost uzao sam samo pitanja sa zajednice, nažalost za vas koji ste postavili pitanja na Instagramu nećete biti u klipu, ali na zajednicu svi koji ste postavili pitanje što sam postavio, pišite mi pitanje za Q&A povodom 3000 subscribera, specijal za 3000 subscribera, znači svi ćete bukvalno dobiti, ja mislim da je bilo 17-18 pitanja, tako da svi ćete znači dobiti odgovore na vaša pitanja. Eto mi ljudi sad lagano možemo krenuti sa odgovorima. Prvo pitanje za danas pita Mr. Stupid, prije svega Mr. Stupid, veliki pozdrav brate za tebe. Koja ti je najdraža igrica? Brate, ako misliš za mobilne uređaje, najdraža mi igrica PES 2020 Mobile, ako misliš na PC konzole, znači PlayStatione, kompjutere, ne znam bukvalno koja mi je najdraža, volio bih da zaigram GTA 5, pošto bukvalno nisam nijednom imao priliku da igram. Igrao sam par puta PES i FIFA, ali GTA 5 nisam, tako da ne mogu pričati koja mi je najdraža, zato što nisam probao. Bukvalno probao sam eto samo PES i FIFA ponekad, nisam probao bruku igrica ima za te. Tako da definitivno najdraža igrica koju trenutno igram je PES 2020 Mobile, pošto nju najviše igram. Mislite stupiti veliki pozdrav za tebe i nastavi da me podržavaš. Sljedeće pitanje za danas pita Extreme YouTube, veliki pozdrav za tebe Extreme. Da li bi promijenio kontent na neki glup i nepodržavan za veliki novac? Pozdrav, pozdrav me. Da li bi promijenio kontent na neki glup i nepodržan? Pa sigurno da ne bi radi novca, pošto ja inako ne zarađujem od YouTube-a. A i sve, eto kad bi mi se ukazala prilika. Jel vi ljudi bukvalno vidite kada neko ne uživa u kontentu? Kad je neko smoren dok nešto radi, ono, znate, ono, faca, ono, znaš, ono, igra frajer, ali ti vidiš po faci, ono, pravi, ono, ono, obraz, ono, znaš, vidi se bukvalno. Prije vidite mene kad ja otvaram pekove u PES-u kako sam ja ono, kako ja, you know, derijem se i sve što nešto, sve je to neka čar ono, sve je to neki ono, bukvalno koliko bi mi bilo drago da dobijem nekog, tako da vidite baš kad neko ne uživa, kad ne uživa. Sljedeći pitanje za danas pita Isma X, veliki pozdrav za tebe Isma X, za koga navijaš osim Želje od velikih timova? Od velikih timova navijam za Želju, koji je nedavno razvalio Sarajeva, moram malo sad ove pitare, malo da, ove Sarajlije, malo da in. Znaš ono da im malo napali. Navijam, šta ja znam, za Arsenal i za Juventus. Nekad sam navijao za Real kada je Ronaldo igrao, ali sad eto navijam za Juventus i Arsenal, a naravno želio je vas da na prvom mjestu, pa 50 miliona mjesta prazno. Sljedeći pitanje za danas pita Amar Kuke, prije svega Amar je veliki pozdrav za tebe, jel živiš u stanu ili u kući? Kratko jasno, brate, u kući. Sljedeće pitanje za danas pita DJ Tonix, veliki pozdrav za tebe DJ Tonix, zašto si tolika kraljina? Šta da ti kažem brate, zašto si ti tolika kraljina što me pratiš i zašto su ovih svi 3000 i nešto burazengija kraljine, carevi, ja to stvarno ne znam, ali hvala Bogu što smo se našli na ovom kanalu. Vi nastavite naravno da uživate ovom kontentu, ja ću nastaviti što redovnije da snimam klipove kao što ste navikli, pešće znači da ide sad još brutalnije. Sljedeći pitanje za danas pita Suki Duki, šta bi radio da ne snimaš YouTube i koji ti je najveći san? Suki Duki, prije Suki Duki, veliki pozdrav za tebe. Šta bi radio da ne snimam za YouTube? Pa bukvalno radim ja već posao. Imam već posao što radim, imam u trgovini. Jel, ja ne živim ljudi od YouTube-a, ako mislite da živim od YouTube-a, ne zarađujem 0,1%, ni znam kako se uopšte zarađuje. Bukvalno znam da nešto morate reklame. Kada imate preglede koje javim vam se neki da vam... Neka, na primjer, da im reklamirate, eto, bukvalno, bubam telefon, eto, i sad vam plate to, a najveći san, misliš koji mi je najveći san bio od kako sam dječak bio, pa da postanem 100% fudbaler,
Ali eto, nažalost, nisam puno trenirao, nisam se odricao, a sad mi je najveći san što ja znam. Najveći mi je san sad trenutno da uspijem na YouTubeu. Mada eto, teško idu sad ti novi zakon na YouTubeu koji će verovatno sve YouTubere, definitivno 60% YouTubera će da propadne radi ovih novih zakona. Tako da, suki duki, hvala što si učestvovao u ovom videu, to je što si postavio pitanje. Sljedeće pitanje za danas pita braća Rajčice, koji ti je draži, Leva ili Messi? Pa, brate, u stvarnosti mi je draži Messi, mada u PES-u, eto, Messi mi je nešto katastrofa, tako da, ovo je baš diskutabilno pitanje. Ne znam, bukvalno, 50-50 su šanse. Sad opet pita braća Rajčice, da li imaš kućnog ljubimca? Da li imam kućnog ljubimca? Pa, brate, imam psa. Imam psa, znači, mali pas, mada sam slabo kod njega, bukvalno slabo, slabo imam baš vremena, bukvalno posao, YouTube, kada sam slobodan pokušavam, znači, da snimam klipove i da izlazim, znači, malo da hodam. Sljedeće pitanje za danas pita Pero TV, tko ti je bolji igrač, Messi ili Ronaldo? Pero TV, prije svega veliki pozdrav za tebe. Pa, Ronaldo mi je sigurno bolji, mislim, meni kao meni, ali trenutno je Messi bolji igrač. Ali meni, ko meni, znači po ličnom ukusu je bolji Ronaldo, mislim i draži i sve. Tako da evo možete sad da čujete mog psa koji se javio nakon što sam ga prozvao. Sljedeći pitanje za danas pita opet braća Rajčice, znači treće frajer pitanje postavlja, znači hoću da mi ti tri lajka opališ odmah. Da li imaš curu? Brate, nemam, trenutno bio sam, izašao sam iz jedne duge veze. Sad nekad, kad sam prekinuo u augustu, septembru, hajde nije ni bitno znači. Mada bit će ako Bog da cura, samo treba molit Boga za zdravlje, cura će naravno bit, cure budu i prođu, važno je da ona dođe jedna prava za koju ćete se oženiti, to mi je mislim najvažnije. Sljedeći pitanje za nas pita Leon Jošar, šta bi radio ako ne bi bilo YouTube-a i koji je tvoj najveći san, volimo te. Hvala ti Leone, volim ja tebe, brate, i volim ja sve vas, burazenge. Leone, prije svega još jedno veliki pozdrav za tebe. Šta bi radio ako ne bi bilo YouTube-a? Koji je moj najveći san? Najveći san mi je trenutno, šta ja znam, bilo mi je da postanem futbaler, sad realno nemam nekih snova, ako još propadne YouTube, stvarno no, ne znam šta bi mi mogao biti najveći san, pošto ako propadne YouTube, što definitivno ide, znači idu ljudi da ga sramne sa zemljom, pošto vidite da uvode ove nove zakone koji su katastrofalni, znači bukvalno morate se opredijeliti da li je kanal za djecu, mislim imate to po YouTube-u, da ja sad ovdje ne bih kenjao, o tome je bespotrebno. A šta bi radio ako ne bi bilo YouTube-a, brate, pa trenutno radim posao, mislim, radim kao trgovac, tako da definitivno ja ne živim od YouTube-a, kao što sam rekao, 0,1%, tako da meni je to ne puno pomutlo, nešto u životu, ali naravno kad bilo mi krivo, kada bi ostao, pošto sam se baš navukao na YouTube. Sljedeće pitanje za danas pita Maksumić1337, PES, prije svega Maksumić, veliki pozdrav za tebe, PES 2020 ili FIFA 20 Mobile, pozdrav. Pa definitivno PES 2020 Mobile, zašto? Zato što je FIFA usrala bukvalno kada se završila sezona 18. Znači 2018 kada se završila sezona, oni su baš ukenjali igricu ono maksimalno 19 kada je bila glupa, a evo vidim sad i ova 20 kada je glupa bukvalno forsiraju vs atak mečeve, pogotovo je novi Thanksgiving event kojeg možete samo 4 puta s gamesovima refreshovat, to jest ono odigrat po 12 utakmica, bukvalno ne možete, i kroz te mečeve ne možete skupiti za jednog dobrog igrača, ali rijetko ko ima da može dobiti svih onih 12 utakmica. Mada i kada bi dobili svih 12 utakmica, bilo bi diskutabilno koliko bi uopšte poena je sakupili, tako da stvarno PES 2020 Mobile ubjedljivo znači trenutno najjača igrica što igram na telefonu. Sljedeći pitan za nas pita Right i koji ti je uzor i može post najs kralj? Pozdrav Right veliki za tebe. Hvala ti što me podržava. Koji je uzor? Ko ti je uzor? Pa šta ja znam? Da, mislim, uzor u životu kompletnom. I zašto ja treniram ono, zašto idem u teretanu i sve, je Cristiano Ronaldo definitivno. Zato što je to čovjek, znači, bukvalno koji, ne znam, ono, koji je ekstra. I imam još jednog, znači, uzora, kojeg vrlo jako volim. Juri Bojka, ako ste gledali Undisputed 4, znači, Juri Bojka, Scott Atkins, tako Atkins, ja ne mogu naći nikada ovo izgovorim, Scott Atkins, znači bukvalno on mi je najveći uzor, on i Ronaldo. Sljedeći pitanje za nas pita Brian Scott je draži Leva ili Griezmann, već smo ovo imali jedno pitanje, tačno je bilo između Leve i Messija. Kom je draži Leva ili Griezmann, pa šta ja znam, trenutno mi Griezmann igra više u ekipi, ako misliš na PES,
Inače, ti su mi igrači podjednaki u stvarnom životu, ali u PES-u definitivno više stavljam Griezmana, zato što mi se nekako bolje pokazao, pošto on dole, znaš, kad mu dodaš prostor loptu brži od Lewandowskog, jer ja ne preferiram toliko igru na bacivanje, nego gledam da gurnem ono upas u for igrač, tako da Griezmann je definitivno brži, tako da mi više odgovara. I sljedeći pitan za danas pita Vicel Fuzul, cilj na YouTube-u, Vice, Fuzul, prije svega veliki pozdrav za tebe. Cilj na YouTube, brate, doći jednog dana do 100k. Ako u YouTube, znači, ne propadne u skorije vrijeme, doći do 100k, pa dalje ćemo vidjet kako ide, ide. Znači, bukvalno, sada imam neki cilj, ja mislim, dobro, sve što vi krenete raditi, imate neki cilj. Mislim, to svak ima neki cilj u životu i kad krene nešto raditi. Ali, ja ovo radim da zabavim vas, da zabavim prvenstveno sebe, pošto sam ja navikao bukvalno na ovaj YouTube, bukvalno, kada nikad ne bi ništa zarađivao, toliko sam ja naviku ovome da uživam, bukvalno ovo mi je postalo kao smisao života, tako da nemam neki prvenstveno ciljeva, ali eto, ako ćemo ono, u skorije vrijeme koji mi je cilj, eto, 100.000 mi je cilj. Sljedeći pitan za danas pita Vice Fuzul opet, najdraža igra PES 2020 Mobile trenutno definitivno, pošto na PC-u i konzolama nisam trenutno imao prilike da igram neke bolje igrice, tako da PES 2020 Mobile definitivno. I to je to, znači, što se tiče današnjih pitanja. Tako da ništa, bura zenge moje, to bi bilo to što se tiče ovog videa. Ja se naravno iskreno nadam da ste vi uživali ovom videu. Eto, sve sam, znači, bukvalno pitanje pokupio sa zajednice. Bilo je neki pitanje što se ponavljalo po 3 ili 2 puta, to jest isti ljudi su pozdravljali. Ali eto, nema veze. Vi što se postavili na Instagram pitanja, izvinjavam se svima. Znači, sljedeći put kada stavim na zajednicu, pišite mi po zajednici, znači, pošto mi je nekako i lakše uklopit pitanja sa zajednice i nekako mi je lakše, znači, sve odjednom, onda imam listu i samo idem screenshotam, ovako ubacujem u telefon i odgovaram. Tako je ništa, bro, zenge moje, još jednom hvala vam, znači, za 3000 subscribera, lupamo jako do 4000 i onda idemo na 10 i onda ko zna dokle ako YouTube ne propadne. Tako je ništa, bro, zenge moje, još treći put. To bilo to i vidimo se, bro, zenge moje, šta? Ciao!